I posle ovih izbora, pa ista priča. Ponovo govorimo o nepravilnostima, o onome što se znalo, pretpostavljalo, evo, izgleda i ponovilo. Da li se te nepravilnosti o kojima slušamo od Niša do Beograda mogu porediti sa onima koje smo gledali u decembru ili gledamo nešto novo? O tome večeras razgovaram sa našim gostima. Među nama je Jovan Rajić, advokat i bivši član Republičke izborne komisije, a iz Niša putem video veze će nam se uključiti Dragana Milutinović, ona je pravnica i predstavnica liste Biramo Niš. Dobar dan, gospodine Rajiću. Hvala mnogo što ste ovde. Hvala na pozivu. I dobro nam došli. Dobar dan i vama, gospođo Milutinović. Hvala što nam se uključujete. Ja bih voljela da krenemo sa vama, zato što nekako Niš je zaista najaktuelniji u ovom postizbornom vremenu. U kojoj fazi je izborni proces sada? Sada Gradska izborna komisija odlučuje o našim prigovorima na rad biračkih odbora, a danas je koalicija Biramo Niš podnela i prigovor na odluku Gradske izborne komisije utvrđenim preliminarnim rezultatima. Jer smo i tu utvrdili nelogičnosti, obzirom da statistička obrada nije tačna i tu fali 48 glasova. Da, šta ste zaključili? Dakle, vi kada... A između ostalog je i za 7 izbornih listi pogrešno utvrđen broj glasova. Znači, šta je stanje, šta nam vi kažete? Dakle, za 7 lista je pogrešno utvrđen broj glasova i šta ste još našli u podacima? Da. Pa, što se tiče izbornog materijala, našli smo brojne nepravilnosti. Postoji dosta izbornih mesta u kojima postoji veći broj listića u glasačkim kutijama u odnosu na evidentirani broj birača iz biračkog spiska. Što je nemoguće ako su izbori pravilno odrađeni, ako nije bilo takozvane krađe. Što se tiče ovog danas prigovora, fali 48 glasova. Kada od broja izašlih oduzmete važeće listiće, ostane jedan broj gde fali 48 glasova. Prilikom upoređivanja statističke obrade Gradske izborne komisije i rezultata objavljenih na sajtu Republičke izborne komisije, vidi se da za sedam lista nije dobro objavljen i utvrđen broj osvojenih glasova. Što znači da i sama aplikacija na koju se pozivaju jednostavno neispravno radi, odnosno krade glasove. Aplikacija krade glasove? Pa... Da, dobro, a kažite mi, jeste vi... Kako će da nam obrazloženje daju? Ne, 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 nego kada vi, jeste li dobili mogućnost da fizički imate uvid u sve zapisnike, u ono što su ručno potpisali kontrolori na... I jel se to uklapa sa konačnim stanjem stvari? Da? Ne. Ne uklapa se? Ne, i naša obrada kaže drugačije. Kaže drugačije, zato smo i pisali prigovor na odluku Gradske izborne komisije o preliminarnim rezultatima, a mi smo skoro 20 sati vršili uvid u izborni materijal, ja i moje kolege iz koalicije Biramo Niš, i tako smo fizički prebrojavali glasove od biračkog odbora do biračkog odbora i utvrdili brojne nepravilnosti. Najveći broj nepravilnosti i zloupotrebe je bilo sada sa biračima koji su glasali van biračkog mesta, obzirom da nema fizičkih potvrda, da nisu evidentirani u biračkom spisku. I to se čini na prvi pogled po biračkom mestu 10, 15, 20 glasova, pa kao ništa. Ali kada to pomnožite sa 197 biračkih mesta, vidi se gde je bilo i najviše zloupotreba. Da, onda tu dolazi naravno do mnogo... I to je samo jedno u nizu. Da, razumem vas. Evo sad ćemo malo da prebacimo razgovor ovde u studio. Sad kad vi ovo slušate, gospodine Rajiću, šta vidite? Je li ima smisla ovo porediti sa decembrom? Je li ovo nešto drugačije? Kako je vaše mišljenje? Pa meni se čini da Nišlije proživljavaju sada ono što smo mi proživljavali nakon 17. decembra, dan, dva posle toga i da žao mi je što ponovo prolazimo svi zajedno kroz tako nešto. Smatram da to nije nešto što je bilo obavezno i što je moralo da se dogodi. Nažalost, dogodilo se, a kada se već dogodilo i kada su već ovakvi izbori raspisani, održani i sve ostalo, još jednom se potvrdilo da ovo nisu izbori. Dakle, ni ovo što se desilo danas u Nišu, ni ono, odnosno
na izborima sada u Nišu, ni ono što se desilo u Beogradu, ni ono što se desilo 17. decembra u Beogradu i drugim gradovima Srbije, prosto nisu izbori. I u tom smislu, dakle, nastavlja se ovaj igrokaz koji režira SNS i koji režira Aleksandar Vučić. I samo je pitanje dokle ćemo mi svi to da nazivamo nekom legitimnom procedurom, izborima, učestvovati u tome i onda iznova zaključivati kako to nije nešto gde vlast može da se pobedi i gde je bitno, dakle, stvoriti neku, da kažem, preporučiti se biračima i prosto ubediti ih u svoj izborni program. Dakle, ja mislim da je opoziciji potrebno u ovakvim okolnostima 80% glasova da bi mogli da pobede na ovakvim izborima. A to onda nisu izbori. Da, ali da vas pitam nešto drugo. Dakle, ovaj deo opozicije koji se rešio da izađe na izbore, smatrali su da je postignut neki minimum od onih dogovora, je li tako? Da se radi kontrola biračkog spiska, da izbori budu 2. juna, da budu da li vi vidite da je bilo šta od izbornih uslova poboljšano, promenjeno? Je li postignut makar neki mali napredak? Pa, apsolutno ne. Ništa? Ne. Ne. I nije to moje lično mišljenje. Dakle, vi pogledajte one snimke koje je vaša televizija puštala dvominutne na dan izbora. Šta se dešavalo? Kakve su bile manipulacije? Šta se događalo u Beogradu? Da ne govorimo ono što nije snimljeno u drugim gradovima Srbije. Pa onda sami procenite da li je bilo nekog napretka. Ali ja bih želeo da kažem jednu drugu stvar. Potpuno je nebitno sada u ovom trenutku i ja bih voleo da svi akteri pokažu odgovornost i da razumeju trenutak u kome se nalazimo. I da od ovog trenutka podvuku crtu i da kažu neki su izašli, da li su bili u pravu ili nisu. Ja mislim da nisu, ali to je potpuno sada nebitno. Neki nisu izašli. I da vidimo svi zajedno šta je u ovom trenutku neki minimum oko koga se svi društveni, ne politički činioci, društveno relevantni politički činioci slažu. Jer ovo je trenutak kada je nama oteta država. Nama je, ljudi to treba da znaju, mi nemamo državu, republiku u smislu institucija, u smislu tužilaštva, u smislu sudstva koje će da sankcioniše ove nezakonitosti. Dakle, mi moramo svi da se saberemo. Svi moramo da se saberemo i da nađemo neki minimalni zajednički interes. A ja mislim da to jeste opstanak države koji je ugrožen ovakvim izborima i nemogućnošću praktično da mi biramo naše rukovodstvo na nivou republike, na nivou gradova, na nivou opština. To sada se nije prvi put desilo. To se sada još jednom potvrdilo. Tako da mislim da u ovom trenutku zaista je neophodno da se saberemo i da prestanemo više sa tom pričom ko je šta radio, ko je kako razmišljao. To je potpuno nebitno. Ne treba svi da idu, ne moraju i ne treba svi da idu na jednu listu i u jednu kolonu. Dakle, ja prvi smatram da oni koji su odlučili da ne izađu na izbore ovakve i da održe reč, sporazum sa narodom i ono što je potpisano sa Proglasom, ne treba da idu na listu s onima koji su pristali da idu na ovakve izbore. I to je moje lično mišljenje. Ali valjda postoji neki minimum i konsenzus oko nekih elementarnih uslova oko kojih treba da se dogovorimo. Da, vidjet ćemo kako politički akteri razmišljaju o tome. E sada, gospođo Milutinović, vi ste, rekla sam već u najavi, predstavnica liste Biramo Niš. Ako se, kako kažete, sve ovo dešavalo u decembru, ako se opet, kako ste nam sada pokazali, sve ponovilo 2. juna, kako vi danas gledate na vaše učešće u ovim izborima? Iskreno, ja ne znam šta se dešavalo u decembru, a što se tiče sada utvrđenih nepravilnosti, mi ih imamo na zapisnicima. I mi imamo sada prigovore, čekamo odgovore na te prigovore, koristit ćemo apsolutno sva pravna sredstva, ali ukoliko ne bude bilo dovoljno razuma da se prizna izborna volja građana Niša, potpuno sam sigurna da će i moja lista i ostale tri opozicione liste koje su pobedile u Nišu. Znači, nemojte, molim vas, da to preskočimo da kažemo. Nišlije su rekle da žele u naredne 4 godine opozicionu vlast.
I nismo mi se borili protiv liste SNS-a. I to je koaliciona lista vladajućih stranaka. Sve vladajuće stranke u Nišu su izašle na pobedu listom broj 1. Mi imamo u zbiru 3332 glasa više nego vladajuća koalicija. Mi to ne znamo da li smo imali u decembru. I znate šta, Niš nije imao 8 godina izbore. I upravo mislim da je posledica svega ovoga što se dešava u izbornim komisijama to što nismo imali izbore. Pa nismo imali ni predstavnike u stalnim sastavima izbornih komisija i biračkih odbora. Pa se moglo da ubaci po 20 i po 30 listića, pa smo mogli da pravimo glasanje van biračkog mesta za u jednom naselju imamo 100 glasača od kojih je 30-oro nemoćnih. E to nismo smeli da dozvolimo i nikako ne bismo mogli u budućnosti da sprečimo da sada nismo izašli na izbore. Naprotiv, ne slažem se sa Jovanom Radićem, kog jako volim i poštujem, i pozdravljam, pozdrav za Jocu, ali se po ovom pitanju sa njim uopšte ne slažem, naprotiv. Zato sam i izašla na izbore. I mislim da nikad ne treba da se beži sa crte, da treba da se borimo apsolutno svim sredstvima, pa i izlaskom na izbore. Da, a kažete mi... I ne znam zašto. Izlazak na izbore, po Jocinom mišljenju, isključuje borbu na ulici. Ili ne znam, van institucionalno. Da. Ovoga puta imali smo ovde u emisiji pre, mislim, dva dana doktora Milića koji kaže, recimo konkretno kada je taj izlazak na ulice u pitanju, da je to nešto što on neće raditi, neće pozivati svoje glasače na tako nešto i on kaže čekamo da vidimo šta će reći Gradska izborna komisija. Kakvi su rokovi, Dragana? Do kada... Rekao je da želi da se borimo svim pravnim sredstvima. Da. Do kada bi to u Nišu trebalo da se zna? 1. jula. 72 sata ima rok Gradska izborna komisija da odluči po prigovorima, a onda ukoliko ti prigovori, odnosno te odluke ne budu zadovoljavajući, imamo pravo žalbe višem sudu na koji sud treba da odluči u narednih 72 sata. Pa su prošla ta 72 sata? Plus 24 da im dostavi Gradska izborna komisija. Da, sad ja računam kad ističu ta 72 sata. Pa od srede, tri dana su subota, onda recimo utorak. Da, negde od utorka. E sad mi kažete, Jovane, da prebacimo malo stvar ovde i da pokušamo da izvučemo neku pravilnost. Dakle, u Beogradu kada su bili lokalni izbori 17. decembra, pa takođe je bilo mnogo žalbi, mnogo prigovora, mnogo dokaza je, kako je tada tvrdila opozicija, podneto nadležnim organima. Koji je rezultat bio? Koji je rezultat od one žalbe u Ustavnom sudu? Pa rezultat je nikakav zato što vi imate ovde fingiran proces, prosto sudovi ne rade, tužilaštvo ne radi, prosto ne postoje institucije koje će odlučivati o ovome. Ja moram da kažem sada, mislim da se nismo razumeli u prvom delu. Ja evo, uzvraćam pozdrave Gagi i nadam se da će se izboriti za svoja prava. Dakle, ono što sam ja govorio odnosi se na to da mi očigledno nismo naučili lekcije od 17. decembra i dešava se sada sve ponovo. To mene frustrira, što mi ponovo proživljavamo sve ono što smo proživjeli 17. decembra. Dakle, Vučić ponovo krade onoliko koliko mora da krade da bi dobio vlast u svakoj mesnoj zajednici. Ja stalno ponavljam gde god se pojavim, koji god intervju da dajem, sa kim god da razgovaram. On krade onoliko koliko mora da bi vlast održao u svakoj mesnoj zajednici, svakoj opštini. Ovo je prva faza krađe. Dakle, on sada pokušava kroz prekrajanje rezultata izbora da dođe do većine. Ako ne bude došao do većine na ovaj način, on će početi da kupuje poslanike pojedinačne, da ih ucenjuje, da im preti, da im nudi novac. Sve ono što je već radio do sad. I to nije nešto što ja sada izmišljam, nagađam, to je nešto što je već dokumentovano i o čemu po svoje svedočenje. A šta to znači u smislu ove borbe kroz institucije? Jel mislite da ona uopšte neće dobiti svoj epilog na taj način, već da će se završiti ovako kako kažete? Ja sam advokat, ja sam legalista. Ja se uvek zalažem za borbu kroz institucije. Jer vi morate da probate kroz institucije da dođete do onoga za što se borite. Ali onoga trenutka kada su vam institucije otete, kada institucije ne postoje, legitimno je pravo naroda da se pobuni i da na ulici traži svoja prava.
Dakle, to je tako od Magna Carta Libertatum, od najstarijih pisanih dokumenata. Neka izađu ljudi na sajt Peščanika, neka nađu tekstove Vesne Rakić-Vodinelić koja o tome govori. Dakle, Univerzalna deklaracija Ujedinjenih nacija govori o tome da vi kada ne možete kroz institucije da se izborite za svoja prava, vi imate pravo na pobunu. Čovek ima prirodno pravo na pobunu kada institucije ne rade. I kada izađu i vređaju nam inteligenciju i kažu pa žalite se sudu koji je njihov, pa pišite tužilaštvu koje je njihovo, pa žalite se Republičkoj izbornoj komisiji koja je njihova, koja su naša prava, koje su naše mogućnosti da reagujemo. Dakle, to je nešto što mi ovde nemamo. Mi nemamo institucije i u takvoj situaciji potpuno je legitimno da se kaže ova vlast ne može da bude srušena na redovnim izborima koje oni kreiraju, gde oni kreiraju uslove, gde oni kažu evo, ovo su uslovi, vi se borite, imate dve vezane ruke na leđima, imate vezane noge i sada trčite ovu trku sa nama. Ja očekujem dovoljno odgovornosti od izbornih aktera, od stranaka, od svih, da kažu, da imaju dovoljno snage, da kažu ne zanima me opština Vračar i da li će neko sa 0,06% da mi da jednog poslanika da ja tamo formiram vlast. Da li će Marko Bastać, čija je lista dozvolila seču stabala na Kalemegdanu da bi se gradila gondola, sada da kaže možemo da formiramo vlast sa vama. Vi njih molite za to da vam daju legitimitet i da vam daju vlast na Vračaru i na Starom gradu. Onda je problem u vama. E, dobro, hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i vama mnogo, Dragana, što ste nam se uključili u emisiju. Mi, kao i do sada, nastavljamo, verujem, kao i ostatak Srbije, da pratimo sve što se dešava. Hvala najlepše. Novak Đoković se oglasio prvi put posle operacije kolena koju je imao u Parizu i zbog koje je pred četvrtfinale morao da odustane od Roland Garrosa. Kaže, proteklog dana morao sam da donesem neke teške odluke nakon što sam pretrpeo povredu meniskusa tokom mog poslednjeg meča. Još uvek odrađujem sve, ali sa zadovoljstvom vas obaveštavam da je operacija prošla dobro. Veoma sam zahvalan timu doktora koji je bio uz mene, kao i na ogromnoj podršci koju sam dobio od svojih fanova, da ću sve od sebe da budem zdrav i spreman da se što pre vratim na teren, napisao je između ostalog Đoković. A mi u sledećoj priči idemo u Kragujevac, u spomen muzeju 21. oktobar u Kragujevcu, koji je posvećen žrtvama streljanih u tom gradu 1941. godine. Uskoro će u okviru stalne postavke biti dostupne i audio i video verzije poruka koje su neposredno pred stradanje ostavile žrtve. Ove digitalne poruke, za koje su glasove pozajmili učenici Kragujevačke gimnazije, na letu će biti dostupne i preko mobilnih aplikacija. Lazar Perišić, 25, metalostrugar, 21. oktobar 1941. godine. Sećajte se moj mene jer me više nema, baš nesretni Laza. Ovo su poslednje poruke streljanih, znači čuće se ne samo glasovna poruka koja je osnovna cele priče, naravno glasovi nisu originalni, to su glasovi koje su nam pomogli deca iz Kragujevačke gimnazije, takozvane đačke sekcije, odnosno pozorišne sekcije, a treba da se naglasi da će oni videti, znači širom sveta, i kako su izgledale te poslednje poruke. Želeći da ide u korak sa savremenim tehnologijama, istoričar Nena Đorđević došao je na ideju da poslednje poruke streljanih Kragujevčana posetiocima muzeja 21. oktobar približi u digitalnom formatu. To je isproveo u saradnji sa profesorom doktorom Radomirom Stankovićem iz Niša i saradnicima. Ideja je da se priča o Kragujevačkoj tragediji na ovaj način približi i deci. Deca su danas vrlo spremne, da kažemo, za te nove tehnologije. Oni će vrlo brzo moći da preko najosnovnijeg i najjednostavnijeg QR koda učitaju to što se nalazi u okviru ove izložbe. Darija, Iskra i Vuk, iako tek učenici prvog razreda, nakon obilaska postavke i slušanja poslednjih poruka streljanih, imaju važnu poruku za sve.
Ovo predavanje pokazuje da treba da živimo u miru i ljubavi. Za nas, učenike prvog razreda, važno je da se sećamo prošlosti, da budemo dobri jedni prema drugima i da stvorimo svijet u kome vladaju ljubav i mir. Bio sam na velikom školskom času, ali nikad nisam bio u ovom muzeju. Ovo mi je prvi put. A poruke koje sam video su malo strašne. Učitelj Predrag Nikolić smatra da bi kulturu sećanja trebalo negovati od najranijeg uzrasta i da su novine koje se uvode kroz digitalne tehnologije podsticaj novim generacijama da se zainteresuju za prošlost, jer im znanje istorije, pa čak i rodnog grada, nije na zavidnom nivou. Mislim da je možda i obaveza svakog Kragujevčanina da zna ponešto o događajima strašnim koji su se ovde desili. Isto tako moram priznam da se primećuje u poslednje vreme da i značajno stariji đaci od ovih prvaka vrlo malo znaju o istoriji svog grada, o ovom događaju, o nekim drugim stvarima, pa bi o tome trebalo da povedemo računa. Digitalizovane poruke od jula će biti dostupne preko Google prodavnice ljudima širom sveta, pa će i oni koji nisu u prilici da posete muzej i spomen park Šumarice moći mnogo da saznaju o jednom od najstrašnijih događaja u srpskoj istoriji. Maja Bukumirović, Televizija Nova.